Ja vas ponovno na The Mobile Games kanalu, da. I danas ćemo da radimo jednu igricu koja se zove My Talking Tom. U toj igrici se radi da imate jednog mačka i možda ga menjate i sve, da mu stavljate... Ok. Da možete da ga hranite, da se brinete jednostavno o njemu. Evo, na primjer, ovo. Evo, kopamo malo i da. Skupljate novac i uređujete mu stan. Kako mu uređujete stan, kako sve što više igrate, ona dobija, već ste level i sve to. Evo vidite, sad će odlučiti. I ništa se nisi baš povećao, nema veze. Sad bagalo malo, nema veze. Sad čekat ćemo. Ok. Da, on sad tu slavi birthday. Ili rođendan. Ajde. I poklon mu je... Bam! Tako, i da, kao što se rekao, brinite se o njemu. Eto tu. Ne veze. Da, on vam pokazuje ako hoće da jede, ako mu se ide u WC ili tako nešto. Evo, mi ćemo kupiti malo peciva. Evo tome, se najedeš. Tako, ima sad da tom da jede. Koliko hoće. Idemo malo na pici da mu kupimo. Evo, ovaj Energy ćemo da mu kupimo i da. To je to za sada. Vidim da već klip dugo traje, nema veze. Evo, sada ćemo ga nahraniti i dajemo jednu činiju, dajemo to, dajemo to, dajemo to, dajemo to. Evo malo peciva tome. Da, evo nahranio ovdje kao što vidite je kao 4. level. Muka mu je, ne veze. Daćemo mu jedan potion da ne mora da ide da spava. I da, idemo sada na najzanimljiviji deo ove igrice. Igrice. Mini games. Da, da. To je najzanimljiviji deo. Moja omiljena igrica je ova. Mislim, mini igra u igrici je ova. Plavni hulk mislim da zove, ne znam. Radi se o tome da skačete s planete na planetu i skupljate novac i ove zvezdice. Te zvezdice su vam skor. Dok, kad imate ovu rupu morate da ovako puknete i... Da, igrica je zabavna ako, na primjer, želite da ubijete malo dosudu, pa nemate što da radite. Da. I kako sve više i više ide i ode u sunce, nema veze. 4 minute i još malo pa 10 sekundi, nema veze. Zaboje. Izvinite zbog ovaj jebene reklama. Nema veze. I da, imate ova nova igra Go Up. Nisam igrao, tako da ne znam o čemu se radi. Evo sad sa vama ću. Ok, ovo je bolest. Ovdje je zabavno. Na ovo se izgleda lako skuplja novčići.
i umro sam. Da. Inače, na ovom kanalu neću biti ja samo, nego i moj drug. Da. Mi ćemo zajedno snimamo i to je, on je sada 5. level. Brzo rastu. I da, uglavnom to je to što se tiče ove igrice. Nadam se vam svidio, ako jeste, ostavite like. Podelite video. Sub naravno i prije nego što završimo klip da vidimo ovaj avion što je. Aha. Putujemo negdje i putujemo u Iran. Da vidimo što tamo ima. What? Tamo ga kao čeka neki rođak ili on to? Jo, što dobro. Skupljate kao Evropa i sve to. Da vidim da li ima baš Srbije. Ne, nema, ima Hrvatska. Da vi vidite, negdje ja ne vidim. Nope, nema Srbije. Evo je. Srbija, moramo isto da skupimo sličicu. Da, hvala vam. Evo, ajmo još jedan fly za Haiti. Dobro. Da imamo slika kakva je. Dobro. Evo, nećemo još da prekinemo klip, nego sad ćemo svi spinovi da idemo oko sveta. Da. 3, 4, sad. Pakistan. Da, bili smo blizu 4. What? Ok. Mislim da je to sad 2. Još 2. USA. Najbolji pobedio. Jelly, YouTube. I zadnje 3, 2, 1, sad. Turska. Od najružniji. Ne vezi. Skupit ćemo. Doći ćemo za 12 sati. Ove reklame samo skaču, nema veze. I hvala što ste pogledali ovaj klip. Nadam se video, ako jeste, ostavite like, share, sub. Jesam ovo rekao, nema veze. I pretplatite se na kanal ako već niste. Ćao.